I sada su gore 202 osobe, od čega je većinom dece. Mi smo zaduženi za ishranu, znači idemo svakodnevno, doručak, ručak i večera, bez obzira da li je praznik, da li je nedelja, to sada više nema veze. Nosimo im kuvane obroke i za sada, kažem, nema problema. Barem mi nismo imali nikakvih problema. Našu obavezu izvršavamo na najbolji mogući način, onako kako mislimo da najbolje možemo to da uradimo. Naravno, nam hranu priprema jedan catering služba i oni su vrlo ekspeditivni. Nemamo, kažem, nikakvih problema za sada.